Kako izgleda prihvatljiv prijatelj, komšija, kolega? To najčešće nije pripadnik seksualne manjine, HIV pozitivan, neko sa teškoćama u razvoju, siromašan. Prema istraživanju, polovina građana Srbije nije sklona da diskriminiše, ali ni da osudi diskriminaciju. Najviše se diskriminiše Romi. Ja imam jednog drugara koji je gej i koji gde god se pojavi, odnosno i kad sam ja tu, obavezno su prozivke. Nemate problem da u vašem društvu bude neko bilo koje nacije, vere, rase, seksualnog opredeljenja? Pa sad, mi držimo se našeg društva koje je kao mi, tako da za sad nismo se suočavali sa time, tako da ne znamo kako je bilo. Ako bi bili u društvu? Pa ne bi došli u takvo društvo. Broj pritužbi Poverenici za ravnopravnost raste. U 2012. bilo ih je 40% više nego prethodne godine. Čak svaka treća se odnosi na zapošljavanje. Jedan poslodavac koga smo tužili čak tražio da kandidati budu prijatne spoljašnosti. Pa smo tako podigli tužbu protiv jednog restorana brze hrane koji je uskratio deci romske nacionalnosti ulazak u restoran. Tužili smo takođe i jedan restoran koji je uskratio pružanje usluge u restoranu deci koja ne vide i ne govore. Zabrinjava što diskriminišu i oni koji bi trebalo da štite, od lokalne samouprave do republičke vlade. Jedna lokalna samouprava donese odluku da pruži pomoć i podršku ljudima sa svoje teritorije kako bi povećala natalitet, a pri tome predvidi takve uslove koji su diskriminišući kad je reč o bračnom i porodičnom statusu ili kad je reč o godinama starosti. U društvu velikih podela različitost prestaje da bude prednost i neretko dovodi do netrpeljivosti. Sve ovo što se dešava u politici u poslednjih godina u stvari se reprodukuju sećanja na skore sukobe i donekle i taj položaj Srbije kao međunarodne parije ima delom transferi na jedan stepen netrpeljivosti i netolerancije. Na podizanju svesti o toleranciji treba raditi jer petina ljudi ne zna da je diskriminacija zabranjena zakonom.